Izvinjavam se Đokoviću i Srbima. Voditelj koji je prozivao Novaka priznao krivicu, oglasila se i televizija. Nakon što su Srbi doživjeli prozivanje i šikaniranje od australijskog novinara na nacionalnoj televiziji, Novak Đoković se oglasio porukom podrške i na kulturan način objasnio zašto to nije u redu. Sada se oglasila medijska kuća i uputila izvinjenje. A sada se oglasio Jones, koji je pokušao da se opere izgovorom da je to bio samo humor. Smatrao sam da je to humor, što je u skladu sa većinom stvari koje radim. Kada sam to rekao, od Teniskog saveza Australije sam obavešten da Đokovićev tim nije srećan zbog tih komentara. Odmah sam kontaktirao Đokovićev tabor i uputio im izvinjenje. I dok stojim ovde, stojim iza tog izvinjenja Novaku. Izvinjavam se ako je osjetio da ga ne poštujem. Sada mogu da stojim ovde i da spinujem, ali se to može protumačiti samo kao vraćanje na COVID godine kada je izbačen iz Australije. Sada kada je to naljutilo Novaka, potpuno razumem, rekao je Jones. Spomenuo je i srpske navijače, a opet je izgovor bio humor. Oni, srpski navijači, dolaze ovde sa zastavama i pružaju toliko boje i strasti, šale. Mislio sam da je ono što radim produžetak tog zezanja. Jasno da to nije tako protumačeno. Osjećam da sam izneverio srpske navijače, objasnio je Jones. Medijska kuća se oglasila saopštenjem, a direktno su se izvinili najvećem teniseru svih vremena. Kanal 9 bi želeo da se izvini Novaku Đokoviću za uvredu izazvanu komentarima tokom lajva. Nikakva šteta nije bila namenjena Novaku ili njegovim navijačima. Radujemo se daljem predstavljanju njegove kampanje na Australian Openu, navodi se u saopštenju.